Prošle godine bio, dogurao dosta daleko. Međutim, negde pred sam finiš je napustio takmičenje. Zove se Nenad Manojlović, ima 39 godina, ovo je njegova sestra, on nije Rada. A ovo je prijateljica i tri drugara. Slušamo ga u pesmi Mala, Ljube Aličića, prva pesma. Boga mi, promenio je malo imidž, nešto malo brade, u trendu je. Kilaža. Smršao. Poslušao savete. Ti ne čuješ srce kako zove, ne osjećaš reči kako bole. Ti ne čuješ srce kako zove, ne osjećaš reči kako bole. Tvoje vreme u sve oči traže. Mala, telo bi srce na ti kaže. Samo tvoje vreme u sve oči traže. Osanas da, Marija da, Šest da, idealka za prvu pesmu. Ono što je bitno da ga sada ne uljulja ovih šest da. Što se ponekada dešava. Ne daj mi da te volim. Moća splače kao kiša, kao malo djete. Ovo je Šeri Ponjević. Šta sam kome učinio, pa se meni svete. Bravo! Ne daju mi da te volim, stopne ljubim. A šta će mi ovaj život ako te izgubim? Ne daju mi da te volim, da ti stopne ljubim. A šta će mi ovaj život ako te tebi na ovome. Evo, zasluženih šest da, pravo ispred tebe. Nenade Manojloviću, u prošloj sezoni su mnogi pričali, evo, rođeni brat Rada Manojlović, on će da prođe protekcijom, ovo, ono, ali ovaj žiri, zaista objektivan, ovde nema protekcije, zaista nema protekcije, ti jesi dobar pevač, prošle godine ti se nije posrećilo, evo, tu si, ne predaješ se i to zaslužuje vam veliki aplauz ovde u Grandu. Šta će biti ove godine? Ne znam. Evo, tu su oni, pa ćemo da vidimo. Šabane? Pa šta reći, pečen pevač zna da peva, nema tu omaške, nego samo bih mu dao jedan savet. Nemoj da pevaš bar dva, tri dana pred nastupe ove ovde, da ti bude baš ono glas kako treba. Čuje se malo umora, u ovoj drugoj pesmi pogotovo, ali zna se da ti znaš da pevaš. Tako da ja nemam baš nikakvu zamerku, sem da ti dam taj savjet. Ta, Šabane, on ima jedan problem, moram da ti kažem. Glas, on prošle godine se takmičio ovde, znaju da je brat Radin i tako dalje, imao je divnih interpretacija. Nema nikakve ne, ne, samo ti kažem, izvinjam se. I jednostavno ga ljudi traže, dečko ne može napravi slobodan dan, ali eto, tako je, kako je, šta sad. Pa dobro, ja sam to i rekao. U drugom krugu, pazi, molim te, sedam dana nema pevanja. Plašim se da ovde ne napravi slobodan dan. Osanac, izvoli. Pa samo da kratko kažem, plašim se da ovde ne napravi slobodan dan. Pričuvaj se malo. Zašto? Pečen si, što kaže Šaulić, dobri su ti ukrasi, ali ti je glas polovan. Pa jeste, ali nije to samo zbog toga što sam ja radio petak, subotu ili što sam stariji. A, nažalost, to si bolji. Nego mi treba mnogo više vremena da se razradim. Ja sam kao onaj faf mašina. Dok se podigne ulje pa dok se zagreje, tek posle nekih sat vremena. Ja ću morati ovdje naći neku kafanu da prvo odradimo jedno dobrih sat i po dva vremena i onda da dođem pa da to prokinem. Izvini, nisi u pravu. Kad ideš ovamo, šta radiš u kolima? Telefoniraš? Pazim kako vozim.
Pazi, a onda pjevaju usput. Pjevaju usput. Trebam stići ovdje. Gospodin Šaulić, ja sam sa njim putovao po 700-800 km po Njemačkoj. Jedini pevač koji na binu izađe raspevana. Zašto? Mi svi toročemo u kolima, on stalno... Kako kume, ako Boga znaš, šta ćemo te slušati? A on izađe raspjevan. Svi vi dođete ko na svadbu, a nespremni. Bez harmonike. Bez harmonike. Prvo da ti kažem, Bosanac, molim te, on ne peva svadbe. On peva koncerte za mlade. Znam, radili smo i vrlo sam zadovoljan sa njegovim nastupima. Jelena Kaleuša, izvoli. Zdravo, Nenade. Zdravo, Jelena. Ako si iz te porodice, a evo čuli smo da si brat Rade Manojlović, ja Radu kao osobu jako volim, ona je divna. Ti sigurno kao njen brat ne možeš da budeš drugačiji. Jedan veliki pozdrav za Radu i jedan aplauz za Radu. Ajmo, molim vas. Ti si meni bio stvarno super. Ništa ne bih što bi Šaban rekao ni dirala, ni menjala, baš tako kako treba. Bio si super, evo. Tako svaka je. Čast. Tako eto, to je. Vesna. Meni nije jasno što ti ni prošli put nisi prošao. Ne znam da li ti je Rada rekla. Sad nisam znala čiji si brat. Da sam joj poslala poruku da si ti meni najbolji. I onda bio. Tako da... Nisam povukao lepotom. Na nju je otišao lepota. Verovatno da nisi Radin, brat, prošao bi ovako, znaš, uvek kao moja Nikolija. Čim ima nekog, onda se to gleda duplo. Ti odlično pevaš i ti to znaš. U pravu su oni kad kažu da malo krkljaš. Ali ako je to zbog raspevavanja, to ćemo lako. Samo da nije to propalo grlo, pa da ne može nikako. Ja ću ti reći, Vesta, zašto nije prošao. On je išao iz kola u kolo i u jednoj emisiji jednostavno nije mu se diglo ulje i, što kaže Bosanac, i ode na parking. Brate, da. Ja ne znam... Dobro, Alaser... Pogrešne pesme, odabrano, vjerovatno. Da. Dobro, Ana? Ja bih rekla, svi malo kude ovo, ali ti meni bolje pevaš ove godine nego prošle. Ozbiljno ti kažeš. Malo mi je lakše, malo se slobodnije osjećam prošle godine. Inače, ja imam veliki problem da smirim svoje srce ovdje ispred. To krene du-du-du-du i onda malo ne razmišljam ni o disanju, ni o... kad to legne, onda će valjda biti bolje. Načeo je Saša temu brat poznate pevačice. To jeste veliko opterećenje. Ti to jesi imao. I naša deca isto su pod opterećenjem i njegova Aleksandra. Ali ti to opterećenje dobro nosiš. Dobar si ove godine. Čak si i oslabio, rekla bih. Jesam. Jeste i malo promjena imidža. Bradica malo. Super. To je to. Marija, izvoli. Evo, ja ću ti reći jednu stvar. Dve stvari. Ja ne verujem u tu problematiku ko mi je majka, ko mi je otac. Ja se izborim s Vericom dobro. Pa. Svaka čast. To je prva stvar. Gotovo što je Verica. A druga stvar je da ja to moram da kažem i to bi bilo prosto nekako jače od mene. Greota je da ne budeš pevač i da greota je da ne radiš i greota je da ne budeš popularan i greota je da ne budeš zvezda granda jer ti od Rade pevaš bolje. Kako se različi pripati? Nije stvar ukusa, to je apsolutna istina. Ja Radu također volim, ali kao što rekao, bilo bi jače od mene da ovo ne kažem, ti to zaista jesi. Sreća. Ali Rada kakvu nogu ima, Marija. Ne. Pa eto, vidiš šta se radi. Muzika se i sluša, što Jelena Karleuša kaže, i gleda, molim vas. Pa šta njemu fali, nema tri noge, čekaj, majke. Čekaj polako, nema tri noge, ali još jedna stvar. Čekaj, nerviram me sad. Kad se digne ovaj zid, a u jednom trenutku ovog takmičenja. Neće biti zida. Prema tome, i gledat ćete ih i slušat ćete ih. U svakom slučaju, Nenad je jedan lep dečko, naravno, jedan naučen i tako dalje. Bravo. Ali Rada Manojlović, kad spojimo i pevanje i izgled i sve, ona jeste takva kakva jeste. I... Ja sam govorila o pevanju. Šta filozofiraš? Kako su ti to komentari, molim? Pa čekaj! Ja pričam o pevanju. O izgledu nek sudi Jelena Karleuša.
Ja, nek si mi rekla, Marija. Jel vidiš kako je ovo nisko bilo, Jelena? Si, ne, nije bilo nisko. Ti je prvi prozivaš, Stajlinzi, vamo, onamo. Ovo je prvi. Bila flauta ispod stola. Da, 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 ovo je bilo. Ne. Nenade. Ali lepo sam raspoložena, neću da odgovorim, ali... Pa nemoj da budeš, nemoj da ispadnem ja pogrešno shvaćena kao ti pre, neki, Marija, pre neku nedelju za Anu Bekutu. Marija, Marija, nisi me razumela. Za ovo se ide u tamnicu, kraljica, možda te pošalja lagano. Nije me razumela. Odrubite je glavu, molim. Odrubite je glavu. Ja, znaš ti ovu pesmu, to bi znam, Marija, znaš Mariju? O tome Zdravković je pesma, Marija. Da, da. A, poznata je pesma, jeste. Poznata mi je, mada retko kad sam čuo ikoga da je peva. Dobar si, dobar si. A bosanac si spremio 50 evrića ti zakiti da si opeva. Nema veze drugi put. Mislim oni koji nema, na to sam mislio. Off it her head. Malopre si rekao da ću da mu daš neki. Da imaš 50 evra u džepu. Smiješ po neku kintu. S tobom se ne kladim. Manojloviću, vidimo se kraju. Hvala lepo.